За разлику от гостију који су ефектно искористили своје најубојитије оружје контранапад. Будућност је почела добро, али после неколико пропуштених шанси услиједила је казна у 24. минуту. Верлашевић је одлично упостоио Смајловића који је постигао ефектан погодак. Видите ту акцију и водећи гол Тузлака. И поред војства гости није су одустали од дотадашње тактике. Грчевите су бранили свој гол и чекали нову прилику. Napadi budućnosti česti, ali ne i ubojiti. U 42. minutu Sadiković je poslije drugog grubog starta nad Mijatovićem zaradio isključenje. Tuzlaci sa igračem manje minut kasnije, poslije ove brze akcije, povećavaju vođstvo na 2-0. Ponovo je nesigurnu odbranu budućnosti iznenadio Smajlović. U drugom poluvremenu više od igre imaju domaći, ali za njih je sve do 85. minuta gol gostiju bio začaran. Најповољнију прилику имао је Мијатовић у 67. минуту. Муке нападача будућности прекратио је Бек Петровић 5 минута прије краја сусрета, када је успио да постигне почасни погодак.